Zajedno sa mojim narednim gostom ćemo prokomentarisati najupečatljivije događaje u prethodnim danima. Već mislim da znam šta je na mestu broj 1, ali hajde pitaću ga. Srđan Zelen Babadele, novinar, moj gost u narednim minutima. Dobar dan, Zeli, dobrodošao. Bolje te našao i naravno veliki pozdrav vašim divnim gledalcima. Namerno kažem divnim, zato što jesu divni, jer posle svakog gostovanja dobijem gomilu poruka. Divan si, super si, ne znam, toliko komplimenata. Dakle, ovo jedna, onako mogu da kažem, normalna ekipa ljudi. Ljudi vas gleda. Hvala. Privlačite prosto takve ljude. Da, drago nam je zbog toga i naravno veliki pozdrav za sve naše gledalce. I mnogo volim kad sam kod tebe. Ti si duša jedna. Drago mi je, Zele, hvala ti mnogo. Da čujem, po tvom mišljenju, događaj koji je obeležio prethodne dane, da li se to poklapa sa onim što ja mislim da ću reći? Pa dobro, jel ti vidiš kako ja izgledam? Jel ti vidiš da ja noćima ne spavam? Da ja slavim? Da ja pevam? Znači, ja sam bukvalno, ljudi moji, ja ne znam da li sam ove nedelje, znači ovih dana spojio 5 sati da spavam. Znači, to je sve bukvalno vamo tamo. Prvo ovako, moram da se osvrnem na promociju Suzane Jovanović. Dobro. Divne, predivne. 9 novih pesama. Da, naša Suzi, to je jedna lutkica, jedna duša. Toliko mi je drago što je napravila promociju, što se vraća na muzičku scenu, zato što dugo je nije bilo i mislim da je krajnje vreme da objasni neke stvari, jel? Kako treba i šta treba. Pesme su joj super, moderne, predivne. Koja ti se najviše dopada? Pa vidi, mogu ti kažem ovako da je moj neki favorit. Nešto mi je totalno drugačija Suzana. Znaš, njem pravac Šampanjac i ruž. Ta mi je onako malo onako cool, kontra ima taj neki dobar. Ona je i sama rekla na promociji da ima dobar vibe, rekao je da, baš mi se sviđa. Dueti, da ne govorim, ono, Peđa Medenica, Viki, Strava, Sale Matić, to je vrhunski vokali, znači sve. I sve pesme, i prva, i ne idi, sve je super, stvarno, tu nema šta, i Dejan Milićević se potrudio odlično da odradi, da bude moderna. U svakom slučaju, ali ja odavno nisam bio na jednoj promociji, ne računam ovih godinu dana korone, kada nije bilo događaja, ali da budem na jednoj promociji gde je bilo toliko poznatih i toliko jedne pozitivne energije, vajba, da je sve bilo perfektno. Toliko kolega je došlo da je ispoštuje. Mnogi nisu, nažalost, mogli zbog toga što su nastupali, ali hoću ti kažem, baš sam onako uživao i toliko sam se nakupio pozitivne energije i toliko mi je bilo lepo da sam zaista rekao, Bože, šta se dešava? Ali valjda takvi su ljudi, znaš, Sala i ona, kako zračiš, tako i privlačiš. Saša Popović, da ga nema, trebalo bi ga izmisliti. Znači, taj čovek je hit. Znači, ja sam stajao, ja sam samo gledao što on radi, on je sve organizovao. Znači, bez Saleta ništa. On je sve organizovao, ja sam rekao, znači, ja ne znam, ja sam stajao i gledao, ja sam ovako vidim, ovi dolaze, ono pa ono, idemo tamo, ajde brzo ovo, brzo ono, brzo. Ja sam se divio. Tako da ih toliko volim, toliko su divni, znači sve prelepo. I svaka čast za Suzu, eto, to je po meni onako da kažem utisak neki u poslednje vreme koji mi je bio wow. Isto tako, naravno, slavlje Novaka Đokovića. Nole je stigao, dakle, posle, ne znam da li si gledala mečeve sa Nadalom i sa Cicipasom, naravno, i Roland Garros i sve. Dakle, što je osvojio, eto, stigao je u Beograd, slavilo se, pevalo se svaki put sa njim kad se slavi. To je jedno ludilo, obožavam ga. Znači, prošli put smo imali lapsus Milene Plavšić. Ja, ovog puta nije bilo ničega sličnog. Milena mi je to zamerila, znači, ono, otprilike, ali ja stvarno to nisam emitovao, nego je to tako završilo posle na internetu. Međutim, ovaj put nije bila Milenica na slavlje. U stvari nije se ni znalo toliko da će biti slavlje. Moram da ti se pohvalim da sam bio jedini novinar koji je zapravo sa televizije koji je ispratio to. Dakle, jedina televizijska ekipa je bila moja. Ja sam bio jedini koji je to pratio. Sa televizije govorim. Dakle, i zaista sam toliko srećan i ponosan. I prošli put kada je bilo ono prvo slavlje, mislim da je ATP tad bilo 311. nedelja, koje li, tad sam jedini imao ekskluzivu izjavu Novaka Đokovića. Dakle, to mi je stvarno... To sam baš odlučen, zašto ga mnogo volim, jer je to jedan tako dobar, kulturan i vaspitan dečko, profesionalac, da ja nemam reći za njega, sve najbolje. Šta bi želo da ga pitaš, a nisi imao priliku do sad? Pa slušaj, ti kažem, ja nekako njega doživljam kao jednog velikog showmana. Ja volim mnogo sa njim da se šalim i da se onako zezam. Tako da ja bih ga mnoge stvari pitao. Imao sam prilike da ga pitam i što je jeo travu i ovo i ono i tako te razne stvari, ali pitao bih ga recimo da mi kaže neke pikanterije pred izlazak na meč, kakvi su drugi teniseri, da li postoji sueta. Mnogo se komentarisalo recimo na Roland Garrosu kako je faca Cicipasa, koliko je bio poludeo što on nije osvojio. Mislim,
Tako smo mi to doživjeli. Ne znam sad šta je, da li je dečko možda bio u nekim problemima, ali ovaj, vidjelo se kao da mu je teško pao poraz. Dakle, želim prosto tako neke stvari koje ne možemo da vidimo mi na TV-u, da vidim šta se dešava dalje. Dakle, šta je to iza zatvorenih vrata posle toga. A privatni život? I privatni život, kako da ne, pa mislim. Slušaj, mi novinari showbiza ne bismo bili mi kad mi ne bismo čeprkali tamo gde oni najmanje vole da ih to pitamo, ali dobro. U svakom slučaju, eto, to bilo je još jedna jako, onako, da kažemo, vest koja je odjeknula u medijima. A pazi me nešto, ja kao navijen, ja ti pričam. Ja sam te pustila, izvini, ti samo pričaj slobodno. Nešto da vidim šta je to beležilo još nedelju. Ja kao bla, bla, bla. Porođaj Lune Đugani. Mislila sam da ćeš to reći na prvom mestu, iskreno. Ja idem ovako, kako se zove, prosto... Od trećeg ka prvom. Ne. Nego ono što mi je možda malo više k srcu, ali moram da kažem, Suzanu mnogo volim. Dakle, Suzu sam morao prvo da napomenem i mnogo mi je drago što se ona vratila, pa zbog toga sam to najviše. Ali svi su mi bitni i sve ove ljude koje sam trenutno nabrojao zaista su fenomenalni, divni i zaslužuju da budu pomenuti. Nema prvo, drugo, treće mesto. Svi su oni na prvom mestu. Što se tiče porođaja Lune Đugani, kako je prošao? Hajde, reci mi neku... Pa vidi ovako, ti kažem nešto. Da kažemo insajdersku informaciju. Prvo, moram da ti kažem da je Luna neko ko je uspeo i ko je pobedio. U čitavoj priči i prašini koja se digla oko nje, da sad ne pričamo, svi znaju šta je bilo, dakle i reality i ostalo. Na kraju, kad pogledaš, ona je pobedila. I ona je uspela i dobila je i pobedu, dobila je i ljubav. Dobila je i ono što je možda i najviše želela, to je da se ostvari kao majka i da dobije svoju ćerkicu, jel tako sad Miju. Tako da mi je jako drago zbog toga, s obzirom na to kakav je na neki način i Linč doživela. Ne kažem da je uvek bila u pravu za neke stvari što je radila, naravno da nije, ali prosto kad se zaljubiš, čovek odlepi pa ne znaš ono šta te snađe i to i šta radiš. Tako da moram da ti kažem da je ona zaista to sve super prošla. Trebalo bi, čini mi se, u subotu da izađe iz bolnice. Bebica je dobro, ona je dobro. Mi smo slavili sa Markom Muskadarli. Šta je bilo na slavlju? Koliko majica je pocepana? Ja ne znam koliko je majica. Dve, tri majice su pocepane, ako ne i više. Ali Marko je delio pare muzičarima. To su se vadile novčanice od po 2000. To su letele pare kao da je šejk. On je kao šejk bio, onako samo je bacao i to. Tako da bilo je super. Ona bila na videokolu. Jeste u nekoliko momenta, da, pričao je sa njom. On nije imao, ne znam da li je možda danas uspeo da ode do bolnice da vidi, ali do tad nije mogao, zato što zbog COVID-a i svega zabranjeno je, ali bio je sa njom sve vremena na videokolu i zaista Luna je postavila sliku sa bebicom, onako, ne facu, ali vidimo da ima kosicu, da je sva onako ko krofnica neka mala preslatka. Tako da, eto, sa te strane, to je jedna jako lepa vest koja se... Carski rez. Carski rez. Tako da je, pa morala je, htjela je, mislim, prirodno, ali morala je na carski nešto, tako da je na kraju sve ispalo super i to je jedna predivna, predivna vest koja nas je, pa da kažemo, mislim da svakog normalnog čoveka na kraju je oduševila. Da čujem kakvu poruku si Luni poslao. Pa znaš šta, kako misliš poruku? Čestitke. Čestitke. Vidi, bile su razne čestitke, kako ti kažem, ljudi su slali sve i svašta. Ne, šta si ti poslao? Ja sam s Markom pevao. On je poručio pesmu u kafani Još ovu noć, pošto je to Lunina i njegova pesma, a inače je tu pesmu posvetio i rođenju ćerkice kao i to, i onda je to jedna jako lepa emotivna pesma i onda smo to pevali, da kažemo, to je bila neki vid poruke, ali ja im čestitam od srca, mislim, znači, ono, nema šta, mislim, šta da poželiš, ono, ja sam srećan svako ko dobije dete i ko se ostvari u ulozi roditelja, to je nešto najlepše, ali poenta cele priče je u tome da je Marko, čini mi se, a ja sam, iskreno ti kažem, preko telefona, kad smo se čuli dok nisam stigao tamo, delovao mi je da je pijan. Ja rekao, ovaj se 100% napio sad, kukuk, naša će ličiti ta izjava, šta će reći. Međutim, kad sam došao, bilo je cool. Držao se na nogama i kao drži čašu vode, kao on je fin, kao ne pije, znaš toliko je to. A van kamera? Da, a van kamera, ono, mislim, slavilo se. Tako da je, na primjer, to rekao, onda ne znam što mogu još da ti otkrim kao neku pikanteriju. Eto, imao sam prilike da budem na jednom događaju najmuškarac i najžena 21. veka, pa je tu bila Kija Kockar, pa je i ona odgovarala na pitanja u vezi sa Luninom trudnoćom i u vezi toga što je postala majka. Tako da Luna je... Kija je čestitala, ali bilo je malo mrsko što su joj novinari pitali ta pitanja. Da li misliš da će ikad ta tema biti prevaziđena? Nikada. Mislim da neće nikada. Mislim da je to nešto o čemu će se pričati sigurno i za 10 godina.
možda u manjoj meri nego sada, ali svaki put, pa pazi, treba i Kija da se ostvari kao majka, pa će posle juriti Lunu da pitaju šta ti misliš o ovo. Mislim, to će maca na vratača. Služaj ti kažem, mislim, to se nekome verovatno sviđa, nekome se možda i ne sviđa, ali to je show business, to je normalno i tako je svuda u svetu. I Madonu će pitati za Britney, i Britney će pitati za Madonu i Lady Gaga i ostale. Tako da, normalno je to sve, samo treba znati plivati u tim pričama i ne treba apsolutno da se ljudi uzbuđuju previše oko toga, pošto nekad vidim komentare neke, jao, šta ovi pitaju, šta ovi pričaju, šta one, just relax, dakle, sve ok. U principu, mislim da je zaista, kako su malo splasnule ove stvari sa koronom, toliko se toga izdešavalo, toliko je toga bilo u dve nedelje, da ja ne znam, ljudi, ovo šta je ovo, kao da ćemo zaboravili. Ili smo se mi samo zaboravili kako je život izgledao pre svega ovo. Ili smo se uželeli možda pravog života, pa je to doprinelo tome da ima toliko događaja, ili su nekako ljudi uplašeni da će možda od septembra krenuti novi talas, pa su sad svi nagrnuli kao ludi ovako da iskoriste sve i da pevaju i da se vesele i sad će krenuti neka venčanja, bliže nam se i venčanje Bilje Sečivanović u julu. Tako da naša bikica, to moramo da budemo tamo da se veselimo, ona je isto divna. Pa tebi je veselje svaki dan. Moj život prođe u zabavi i veselju. Svaka čast. Znači, ovako, prolazi u zabavi i veselju. Svaka čast. Više puta sam ja tebi rekla, ne mogu da zamislim trenutak kada si ti tužan i neraspoložen. Hvala ti puno. Ne znam da li se to uopšte događa kod tebe u život. Ne, mislim, u principu ne. Znaš kako, shvatio sam zapravo, sad sam shvatio da ja mnogo bolje funkcionišem kada je toliko, takvo jedno ludilo oko mene. I kad ima toliko tih, kažem ti, dešavanja, ljudi, jer ja sam neko ko voli život i ko voli ljude i ko obožava životinje, znači mnogo. I onda kad sam non stop okružen tako tim nekim stvarima i to, ja mnogo bolje funkcionišem. Znači, kod mene mora da bude ludilo i to je to. Ili ništa. Ili ništa. Da. Moraš da mi kažeš iskreno, u tvom poslu nema mesta subjektivnosti. Da. Da li si u nekim situacijama subjektivan? Pa, znaš šta, jesam, naravno, ponekad. Ja sam neko ko... Ja moram ti kažem da jako sam u dobrim odnosima, da kažemo, sa skoro svim estradnim ličnostima. Mislim, naravno, ne samo na pevače, nego mislim komplet i na glumce i na pojedine sportiste, naravno i to. Ali sa pevačima pogotovo. I onda možda sam ja u tim nekim situacijama malo pristrasan, zaštitnički nastrojen prema nekima, ali uvek se trudim da svaku priču koju napravim, da odradim da to bude dobro, zanimljivo i da pre svega narodu, odnosno gledaocima, bude zanimljivo dok gledaju. Da ne bude nešto dosadno, nego da pitam pevače ono što njih zanima, to jest narod, šta žele da čuju i šta žele da vide. I naravno, svi se mi borimo za share, da se ne lažemo. Da se naljutio neko, evo, rekao si malo pre da se Milena Plavšić malo naljutila. Bilo je nekih, da, malo se Milena Plavšić naljutila. Ona je napravila jedan lapsus, možda su videli ljudi, pošto su to svi živi mediji preneli. To je bio lapsus kada je izjavila nešto na Novakovoj proslavi, onoj prošloj, ne ovoj sad, nego prošloj. Ali to je tako otišlo, mislim, šta da radimo sad? To su stvari koje se dešavaju. Jednom prilikom mi se nešto i Branka Sovrlić, koju mnogo volim i cenim, isto malo naljutila. To je strane na mene više na snimatelja, jer je nešto zoomirao šta je bilo, pa kao što sam ja to dozvolio da ide, ne znam, u tim nekim pokrivalicama u prilogu, ali... Aha, nije bila zadovoljna svojim izgledom. Nije bila zadovoljna, da, ali ti kažem nešto, ne možeš ti sad... Sve pod konac da bude. Nije sve idealno. Mislim, niko od nas nije idealan. Nama se isto vidi neka bora ovdje i moji podočnjaci od nespavanja i svega. Ali šta da radimo? Mislim, takav je, tako je kako je. Ali, generalno, nekih većih problema nije bilo. Znači, ja nisam lik koji je konfliktan, ja nisam lik koji mrzi i koje mi je stalo do toga da neko me uništi karijeru, život, sudbinu, majok. To mene ne zanima. Ja sam neko koji je tu da profesionalno radi svoj posao. A ukoliko, Bože moj, nekad postavim neko malo onako škakljivo pitanje i to je čisto da se malo zezamo i da se zabavimo. Imao si verovatno i neprijatne sagovornike. Pa bilo je nekih neprijatnih sagovornika. Bilo je više možda neprijatnih situacija. Znaš u kom smislu? U smislu da, na primjer, imao sam možda malo neke neprijatne situacije sa Jelenom Karleušom, ali ništa... Prosto je došlo do nekog nesporazuma, tako bih rekao. Inače, je jako cenim i poštujem, to je jedna velika zvezda kod nas. I obožavam i njene pesme i ona mi je kao ličnost fascinantna. Znači to, onda bilo mi je u nekim momentima situacija sa Harisom Džinovićem, ali smo to posle ispravili, ispeglali. Tako da, bilo je nekih situacija. Znači, recimo, sa Đuletom Van Gogh, recimo, kojeg isto jako gotivim, super mi je, ali nekad nam se poklope nekako energije tako da on
mene čudno gleda, verovatno mu budu čudna moja pitanja ili ne znam nija šta, i onda on onako bude kako bih ti rekao, čudne situacije sam imao sa njim. Tako neka energija neprijatno bude njemu, neprijatno bude meni. Znaš, ali to je samo zato što možda on ne kapira neki moj trenutak kad ga nešto pitam i to, pa tu možda bude malo čudno, ali generalno ništa nije bilo loše, ništa nije sad ono, znaš, tako da u principu, eto, to je nešto ostalo okej. Znaš kako kažu, da su glumci posebna fela. E sad, ne znam da li znaš za podatak, sinoć je održana promocija Tropico Benda i malo se govorka da je glumac Petar Božović bio neprijatan prema novinarima. Ne znam da li imaš tu informaciju. Vidi ovako, da ti kažem nešto. Danas u Srbiji je teško biti javna ličnost. Nekad si mogao sa slašću to da budeš, jer nisu sve pikanterije koje su se dešavale izlazile na videlo. Danas je tu internet, danas je tu showbiz. Ja kažem, mi ovdje u Beogradu imamo showbiznis vrlo sličan onom hollywoodskom. Možda su male neke nijanse razlike, ali to je to. I mnogi nam u regionu zavide zbog toga. Dakle, ja pričam sa svojim kolegama iz Hrvatske i iz drugih zemalja okolnih. Svi nam zavide na tome, moram da ti kažem. Koliko god se to nama činilo ovdje kao katastrofa, šta je kod nas, kao šta se plasira, veruj mi, i oni bi voljeli da imaju show biznis kakav mi imamo ovdje. Ali poenta cele priče u tome da nekad postoje novinari koji malo možda pređu neku granicu ukusa i to zasmeta, pogotovo glumcima koji vole da drže onako se malo po strani, da ne budu toliko showbiz ličnosti i to. I razumem ih verovatno zbog njihove profesije. Nisam bio sinoć, nažalost, na promociji Tropico Benda, pa ne znam sad konkretno šta je bilo, da vidim, da osjetim. Znaš, a drugo je to kad ti čuješ, pročitaš u novinama ili čuješ, ali drugačije je kad si ti na licu mesta pa vidiš tu situaciju. E, ja onda volim da procenim. Znaš, ne volim ta govorkanja čula, kazala, ono što se kaže i to. Tako da, sa Petrom Božovićem mora da se zna kako se radi, kako mu pristupaš. Ja sam, na primjer, radio sad intervju sa Tanjom Bošković, koja je isto, složit ćeš se sa mnom, onako žena koja ima svoj stav, koja drži onako... Dobro, ali dosta polemike... Ali smo odradili fantastičan intervju. Dosta polemike izazvala fotografija Tanje Bošković sa Kijom Kockar. Aha, jeste, da. E pa tu sam bio, da, gdje je bila... I ja sam se iznenadio, to je bila dodela nagrada. Da, jeste malo čudno, njih dve na jednom mestu... Znaš kako, ja kao novinar showbiza, meni je to vrh. Meni je to fascinantno, onako cool kao. Ali neko ko se ne bavi ovim poslom, njemu je to možda strašno. Kao, šta će sad jedna reality ličnost sa jednom vrhunskom glumicom? Kao, to, većina, da se ne lažemo, većina ljudi to tako gleda. Ne znam što vam kažem, to je do organizatora. Dakle, nekako, ja iskreno ne bih voleo da se stavljaju isti koš. Sve ličnosti, postoje u ovoj zemlji velike zvezde, jaka imena, i ne može da idu rame uz rame sa nekim ljudima koji tek grade karijeru i tek se na neki način ostvaruju na ovaj ili na ona. Ja poštujem apsolutno i ljude koji se pojavljuju u realitijima, zato što nikad ti ne znaš kakva te muka naterala. Ima naravno neki koji su željni popularnosti pa koriste to, ima neki koji su ušli samo zbog novca, ali ima i nekih koji su... koje je prosto muka naterala. Kad vi čujete neke životne priče tih ljudi, onda shvatite zapravo da su možda i pobegli od nekog ludila u kom su živeli, i to samo da se sklone bar na godinu dana, da su zaštićeni i da zarade nešto. Zele, do nekih novih gradskih, ali državnih događaja te pozdravljam i hvala ti mnogo što si kao i uvek iskreno prokomentarisao sva dešavanja i odgovorio na moje pitanje. Hvala ti od srca, uvek za tebi i za Grand televiziju i Grand magazin. Hvala još jednom, ostanite i vi sa nama do 15 časova.